To je Beta. Ona ima 13,5 godina. Ovako je celo vreme u životu bila dežurna. Nikoga nije ujurila, nikoga nije htjela da ujede. Pametna je. Ja mislim da ima visoku inteligenciju. To je ta naša Beta. Evi Beta, dođi. Sada je zadnje noge izdaju. Dosta teško ide. Idemo, ajde, ajde, ajde dođi, ajde Beta, dođi, ajde, ajde, dođi, Beta, ajde. Idemo, ajde, ajde Beta. Dođi, Beko, dođi. Ajde, Beba, odi. Pa dođi. I tako neka bude ovo uspomena na Betu.